Kao što vidite, organizujem se lepo. Neša Đorđević, direktor sportskog centra, organizovao svoje radnike koji su došli tu volonterski. Mi smo se organizovali iz klubova, Atlas i klub Pirot, iz kickboks borilačke veštine zajedno sa Goranom Krstić. Skupili smo novac koliko smo mogli, ono svako od nas da odvoji. I došli smo da pomognemo našem sugrađaninu da se reši stambeno pitanje, krovi u pitanju. Kako zove, došli smo do te ideje, to je Neša došao do te ideje, to je već trebalo odavno da se završi, ali evo sad je došlo do te realizacije i evo, došli smo da pomognemo svi zajedno.